Ja sam Danilo, po zanimanju sam logističar, trenutno pohađam kurs nemačkog jezika na nivou A2-1. Za Equilibri obrazovni sistem sam se odlučio po preporuci svog prijatelja, koji je ranije pohađao ovaj kurs i bio je veoma zadovoljen. Ono što mi se najviše dopada na časovima je atmosfera u grupi, način na koji profesor predaje i to što svi podjednako napredujemo. Apsolutno sam zadovoljen kursom koji trenutno pohađam u Equilibrio obrazovnom sistemu. Ipak, ne planiram tu da stanem, već bih voleo da dostignem nivo znanja B1.